kak je to izgledalo iz tvoje glave kad si sad saznao taj se bif desio, ne? I Zlatko i Čale Sale. I kak sad to izgleda na slovenskoj sceni? Kak tebi to izgleda u glavi? Krenu ti neki disevi, prvo su se nešto, ja mislim, medijski malo, onda su krenuli disevi. Mislim da ide Klepec laže, da je prva bila, ili? Da, mislim da, tako nešto, da. Tako kak to, evo, ispričaj mi, znaš, ti si isto iz tog mog nekog doba i, znaš, hip-hop i bifovi, kak si ti to doživio? Pa, šta ja znam, I da li misliš da je to općenito dobro za slovensku scenu? Sigurno je podiglo malo slovenski hip-hop. To. Podiglo, ali sam neutralan, nisam na nijednu ni drugu stranu. A da? I onda neki ljudi se kao čude, kao... Da, je li ovo politički korektan odgovor, ili? Ne, nego, iskreno ti kažem, znam i jednog, znam i drugog. Aha. I ne znam, mislim, je zanimljivo, je podiglo scenu, ali bi ja sad rekao da sam ja na nečijoj strani, nisam. To je ko da se dvojica potuču, potučite se, nek bude ferka i koga i to je to. Tako sam gledao na to, sasvim tako. Bilo mi je interesantno, nisam očekivao nešto tako, sigurno da ne. Ali moramo znati jednu stvar, da Čale Sale nije battle rapper. Znaš, Zlatko je hodao na te battleve. Tako da tu u suštini je Zlatko možda jači u tom smislu. I jedino možda bi Čale, ako je već radio dis, mogu napraviti možda malo oštriji dis nazad. Da mu kaže par stvari kako je on njemu rekao. Da, ovo je više bilo nekako, ako sam ja dobro skužio slovenski. Čale je više spomenuo, htjeli ste me sjebat. Da, ja sam taj, ja sam ovo, ja sam ono, ali nije kao na njega išlo. Jer su išle neke, šta ja znam, bile su neke optužbe da je on kao pedofil i to. Sad, jel on je ili nije, to ja to ne znam, nisam vidio nijedan dokaz. Ali ako bi meni to neko uradio i da nisam pedofil, brate, ja te uništim. Ili ovako ili onako, uništio bi te. I da znam da nije, da si mi htio sjebat to što sam ja gradio, čitavu, ne samo karijeru, ja bi se sjebao. Verovatno ne samo u hip-hopu i ovako. I nije to neka prijetna, nego verovatno bi se tako osjećao. Mislim, mi te imamo kamere za prijetnju, tu ne, to... Nećemo prijetnju. Jesi pogledao Animus? Ali ako bi to bila istina, Zajebavaš. Ako je to istina, ako bi to bila istina, ako ti da neko dokaz i to, to je onda malo delikatno. Ali nije bilo dokaza. Ne znam, mislim da ne. Ja ga nisam vidio. Isto je bilo kod Drakea i kod... Da. Kao Kendrick je rekao da je pedo, ali ne znam je li bio kakav dokaz. Mislim da ga sad tuži čak Kendrick. Ne Kendrick, Drake. Ma tuži label. A label, ja. Koji je onak, funny fact, zajednički label njihov. A ja? A dobro, šta? Amerika je... Ma da, to je jedna velika. Ali jako zanimljivo, sad ima tu priče za diskutirati, ali kao priča se da je, jebe se njemu, on je u salati, priča se da je, ma nebitno, sada ne ulazimo, jer moglo bi to, a nije bitno, ali nebitno. Da, ali svakako mislim da je ta priča sa tim bifom i to, i je došlo onako relativno par mjeseci nakon tog Kendricka. Da, baš je bilo. Sve je bilo nekako poveznice su tu bile i gle. Ja mislim da je generalno to fakat dobro za scenu ponekad. Da se jer ne znam sad kakva je scena kod vas iskreno iza kulisa, ali kod nas nije ni neka tajna da se stvarno dosta repera ne voli, ne? Pa i kod nas je to. Vole se glumata da je tu sve velika ljubav i to, ali zapravo stvarno nije kao i to. I onda možda samo u nekim trenucima ovo dođe kao ispušni ventil i krinka, sad mogu reći, jer imamo neki problema, priča se već jako dugo, jel? Da, jer je tu dosta opleten ego. Svako misli da je najbolji za sebe i svako misli da si ti kriv, znaš. I onda ponekad se stvarno osjećam infantilno u tom poslu. Baš mi koja smo mi djeca, brate. Pa je. Baš nekad se tako osjećam. Je, ali... Ali u drugu stranu je to malo, kako se kaže, competition, ta neka konkurencija i mora biti malo te... Ko bladi sport. Da, mora biti malo toga. Jer je jako bazirano, naš hip-hop muzika je jako bazirana na tome, na egu, na mačizmu, na... Ja sam ovo, ti si ono, znaš, tako da s te strane, mislim, zapravo možda je jedini glazbeni žanr gdje je to toliko izraženo. Znaš, tako da... Meni je to okej i mislim, nije se često dešavalo kroz povijest hip-hopa, ali ne toliko često da se totalno ugase karijere, ali uglavnom opstane se tu, ovaj je pobjedio, jebi ga, ne, ali kao idemo dalje. Tako da, ne znam, mislim da su ove nove generacije
dosta pahuljaste i da nemoj ovo, ne smije se ono, ne smije ovo, šta malo nekad možda ubije, jer bi ja baš volio nekad. Meni je to recimo taj bif bio totalno neočekivan, ne. Da. Ne mogu sad reći da sam veliki pratitelj i poznavatelj slovenske scene, da bi ja sad kao aha da, ali kao Zlatka znam osobno, dosta onak, ne mogu reći dobro, ali znamo se više navrata i to i znam kakva je glava i znam kakav je, čak sam i nastupao par puta s njim i s Došom i Trkajem i to, s Čale Saletom čak i nisam imao nužno ni dobru jednu situaciju, bila je neka poluglupa, bez da sam ga uopće vidio, nešto je bilo baš manče, trebali smo nešto nastupati, on se tu nije nešto bio zadovoljan, bla, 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 okej, kao, ali ga poštujem za to što radi i čovjek, očito je uspješan u tome što radi. Mogu ti reći iz prve ruke da je on jedini reper koji ja znam da je kupio stan od koncerata. Na njega si mislio kad si rekao to malo prije, kod Čale Sale. I to mi nije on rekao. Ali baš od koncerata ili znam da on ima i sponzore? Sponzor ima koji mu plaćaju spotove i te stvari, ali znam da je mi jedan njegov prijatelj to rekao, da je baš stan kupio. To je velik uspjeh za slovenski rep. To je 100.000 eura. Znači on je tad nastupao, ne znam, 4-5 puta svaki mjesec, da, i morao imati sigurno barem 1.500 do 2.000. Vjerojatno i više. Da je toliko skupio, ako čak ne više, da je kupio stan onda, da. Je li on broj jedan ili šta, je li bio broj jedan, u svom, sad, da li njega sastavamo pod kao repera, mislim... Pa on je tad prešao to malo na te neke, on je htio isfurati, ja mislim, taj malo balkanski, taj što rade Balkanci na slovenskom. Ajmo reći kako neki latino, dancehall, reggaeton je htio na slovenskom. Mislim, ne htio, je isfurao sa ovim producentom Jovićom. I što se tiče komercijalnog nekakvog pogleda, su to jako dobro isfurali, jer su to bili tad hitovi za neku publiku. Jer svaka muzika ima svoju publiku. I on je tad pokupio neku publiku i tu je on dobio nastupe kad je radio s tim Jovićem. Tako da, sad number one, šta mislim ako ja drugčije gledam na to. Da, pa zato te baš i pitam, zato me zanima. Meni je number one Gimme. Kao šta, kao reper? Kao artist. Sad sam u školi, ja dobacujem. Da, pa ga piši, ne, I'm not famous. Ako bi mogu reći ko je Kako ne, Animus? Ako bi mogu reći ko je number one u Sloveniji trenutno, iz zadnjih 5 godina je to Drill. Ozbiljno? On je number one, za mene, ako gledamo stvarno hip-hop stranu. Ako bi mogu reći ko je financijski, onda je to Čale Sale. Ali za hip-hop, za taj striktni hip-hop je Drill sigurno, trenutno, zadnjih 5 godina, 5-6 recimo. Bravo. Tako ti mogu reći, iskreno. Pa dobro, zato sam te pitao, zanima me tvoje mišljenje, jer vjerujem... Ima najviše followera, ima najviše streamova, ima najviše spotova, nema možda najviše albuma, to ih mislim da ima Zlatko, ali ima najviše koncerata. Zlatko baš jako puno radi, on jako puno radi. Ima najviše koncerata i po skoro svakom koncertu skače tip iz Bine. Znači... To te baš oduševilo, već drugi, treći put spominje toga, dojmilo ga se. To je rock zvezda za Sloveniju. Tako da mislim da u tom pogledu, kad pogledaš sve te neke tačke, je on number one. Ako moram iskreno reći. Ne, pa